Dobro jutro svima, danas je 15. mart, Petrov rođendan. Dobrodošli u naš video povodom njegovog rođendana, a prvo što će deca da urade? Dijana! Da kažete srećan rođendan. Dijana! Da se bilete. Ja sam rođendanac. Bravo, kome? Tati! I dok se moje deca spremaju i oblače, vi pogledajte kako smo mi noćas pobegli da napravimo tortu. I, dragi moj, bežemo krišom da pravimo tortu iznenađenja kod Milice. Tu su nam namirnice, a ono što nemam jeste stalak. Stalak će sada da kupim. Od Petra sam lako pobjegla, ceo dan sam danas na trendan i onda me ništa i ne pita. Ali, boži se, da me ne slušaju. Ali od Jovana malo teže, Jovan je napravio celu dramu. Čak mi je malo preslučajno i otkazao taksi, tako da sad me čeka sledeće vozilo. Idem po stalak i idemo kod Milice. Pravit ćemo čoko moko tortu koja je brza i laka. I evo nas, stigli smo kod moje Mice, a usput smo pokupili Magdalenu s odbojke. Ona jedva čeka i jako se raduje da pravimo sve ovo zajedno, a mi krećemo direktno sa sastojcima. Za početak će nam biti potrebne dve kisele pavlake od po 400 grama, zatim jedan šećer u prahu, Vincini soft kore, čokoladne kore za tortu gotove. Za njih kažu zaista da su najbolje, ja sada ne znam. Kupila sam šlag u kremi, 300 grama mlevene plazme, jedno čokoladno mlijeko moja kravica i 600 ml ove knjaz Miloš. Također za dekoraciju smo uzeli jednu mena čokoladnu, ove Reese's bombonice, vi možete koristiti bilo koje koje imate kod kuće, mi smo imali ove. I ovaj simpatičan lov natpis, ovo mi je Milica dala, ali ja verujem da će da odradi posao. I krećemo sa prvim filom, evo ja ću pomoći Alex da krenem sa pripremom. Stavljamo plazmu, stavljamo kiselu pavlaku i ovaj šećer u prahu. Torta je stvarno, kako svi kažu, prelepog ukusa, tako da se nadam da će i nama ispasti lepo. I Milica će sada uzeti mikser i sve ovo lepo umutiti. Smesa koju ćemo da dobijemo će biti onako jako gusta, ali ne brinite se, sad ćemo to da sredimo. Mi imamo jedan veliki problem, a to je što smo mi kupili ovaj šlag koji je tečan i koji se muti samo tako što se umuti. I prosto ovaj fitness trener uopšte nije u toku. Kako ovo sad da umutimo? Da, a mi to što gledamo taj recept, piše 500 grama šlaga, oni misle na one... Šlag u prahu. Jeste. I sad mi ne znamo da... Da li da prvo mutimo samo ovo i da dodamo onda vodu ili da odmah sve zajedno mutimo. Ja, i zamisli šta ćeš da dobiješ ako sipaš kiselu vodu u šlag? Ne znam. Dobit ćeš da ti umutimo. Dok mi plaćemo od smeha, Almira plaće od muke. Ona ne može da veruje šta nama pada na pamet. Odmah nam je rekla, ni slučajno nemojte da sipate ništa u taj šlag. Uzmite mikser i samo ga tvrdo umutite i otprilike vidite sada kako to treba da izgleda. I sada kada smo umutili ovaj šlag, mi ćemo dati najlepši deo Magdalene da proba. Magdalena je zadužena za pranje žica. Lepo, Megi. Top, to. Magdalena, imaš i drugu za kasnije, a mi ćemo sada uzeti i sipati tri kašike ovog našeg čvrstog šlaga u ovu prvu smesu. To bi prilike bilo ovoliko. I mi smo sada već sve to lepo sjedinili. Što se tiče mućenja, verujte mi, mutite mikserom, rukom je zaista teško. Mi smo mutili sa ovom jednom žicom jer Megi i dalje jede, ali bitno je da je naš fil dobio željenu formu. Da. Sada ćemo uzeti jednu od ovih kora. Ona na dnu ima, pazite, ovo. Opa, zamalo da mi pukne. I stavit ćemo je ovdje i dat ćemo Magdaleni da je natapa čokoladnim mlijekom. Izvoli, Megi. Magdalena je svoj posao skapirala veoma ozbiljno. Uzela je kašikicu da ne bi prljala i koru malo po malo natapa, a preko natopljene kore stavljamo ovaj naš preukusni i fantastičan fil. Milica će sad sve to lijepo uzeti i ravnomerno naneti na koru. Megi, Zlato, jel ti voliš slatkiše? Pa da. Da. Naručite da kradem tortu. Da. Magdalena, pričaj ti nama kako funkcioniše tvoja dijeta, to nas zanima. Da. Budem na dijeti 3 dana i odmah kad vidim nešto slatko ili kolače da neko donese ili palačinke da mogu da naruču, da bi ja samo odmah kažem dosta dijete, samo jedan kolač i onda posle tog jednog kolača pojedem 10 kolačika, da bo ništa strašno.
I onda od sutra ide ponovo dijeta. Da, i onda budem jedan, onda budem 15 minuta i onda ponovo uzmem kolač. A reci ti samo nama da čuju ljudi šta se jede na toj tvojoj dijeti. Pa sve dijetalno, Aleks. Pa jede se jaja. Dobro. Voće. Ona dijetalna plazma i mliko. Nije to baš dijetalno. Pa ja ne znam zašto, kad ti to najviše jedeš na dijeti kada si. Pa nije to jedem kad nisam na dijeti. Dobro, dalje. Jedem povrće, voće. Koje povrće voće jedeš? Povrće, krastavac. Dobro. I mama da je lubenice povrće. Zato što svi meni kažu da je lubenice povrće. Lubenice voće. Meni kažu da je lubenica povrće. Mi smo ovaj fil nanele ravnomjerno koliko smo mogle, e sada preko fila ide šlag i isti ovaj proces neizmenično ponavljamo. Znači kora, fil, šlag, kora, fil, šlag. Za 15 minuta, Boga mi, nama se odužilo nešto. Nama sva tipo treba. Mi hoćemo sve to lepo postepeno, onako lagano, pa ispašti. Da kažem ovako iskreno, toliko smo se potrudili oko ove torte. Petre, ne bude li ti se sidala torta i ne budeš li je jeo? Ja mislim da mora pa bar dva parčeta. Tako je, bar dva parčeta. E sada kada smo sve lepo i ravnomerno naneli, na kraju samo treba dodati šlaga. Lepo sve ovo ulickati, obrisati i dekorisati. I Milica renda čokoladu, malo pre ste imali prilike to da vidite. Stvarno mi se čini da koliko smo se namučile, a stvarno smo se namučile, da će na kraju smeće ovo... Smeće se ljudi. Smeće se ljudi, ali zaista vredeti. Magdalenu sam morala da pošaljem kući, a mi nastavljamo sa procesom. Sada sipamo čokoladu u dekorativne svrhe po cijeloj torti. Ćemo polako, ali sigurno. Milica ovo radila mnogo profesionalnije, ali s obzirom na to da ja nemam vremena, da Petar ne zna šta ja radim i da mi već gunđa preko poruka, mi ovaj proces moramo malo da, ubrzamo. Možete vidjeti, Milica doslovce pravi Mona Lizu na torti. Ova dva neuredna dela su moja, a ovo ovako cakum pakum poređeno je njeno. Ljudi moji, mi smo napokon uspjeli da završimo ovu tortu. Sada ćete prisustvovati simboličnom stavljanju natpisa Levo ili ti lov. Ne znam da li se sjećate onog na Instagramu, kupio sam broj, ne znam, 51, treba mi 15, tako smo mi kupili ovaj natpis lov. Ali smo greškom dobili levo, ili ti levo skretanje. Pogledajte vi kako smo mi ovo ukrasili. Bukvalno je preslatko. Mislim, ovo je domaća torta, sad imat ćemo mi ovu pravu, ali ovo je ona prava. Ovo je dokaz da se, da ga ja volim i da sam se potrudila. A sada njegovo je samo da se oduševim. Milice, hoćeš li ti ovo levo... Ja ću ipak to da stavim kako treba, da bude u duhu ljubavi, da bude lav i da bude ljubavno. Ajde, Milice, ređe. Može. I tortica je napokon gotova, ja sam jako srećna, ispala je zaista prelepa. E sada imamo samo jednu misteriju, a to je kako je poneti kući. I sada vaša omiljena reality zvezda Aleksandra Subotić kreće kući sa sve ovom tortom u plehu. I molimo Boga da stigne u jednom komadu, dole me čeka taksi, a vi gledajte ostatak videa. I posle neko da kaže da ja nisam razgibana, eto da vidite da teretana ipak nečemu služi, žena nosi pleh, otvara vrata nogom, ma bre, mi smo žene za sve stvorene. I dragi moji, nadam se da ste uživali u našem receptu i u našem pravljenju torte. Torta je ispala fantastično, recept baš nije tako jednostavan kao što ga predstavljaju, ali zaista vredelo je truda. Ono što mogu da otkrijem vama jeste da sam ja tačno u ponoć Petru isekla jedno parče torti jer on čovjek nije mogao da izdrži. Bukvalno mi ni sat vremena nije stajala u frižideru. E, mi smo sada ostavili Joke u vrtić i došli u salon She Professional na sređivanje. Kao što možete vidjeti, ja sam se isvenirala i našminkala, a sad ćemo da vidimo šta radi Maggie. Ovo su nam moja Elmica i Magdalena.
Magdalena sada pere kosu, moja Elma je sređuje da bude lepa. Megi, šta ti radiš danas, zašto se spremaš? Za peću na rođendan. A, jel ti voliš pecu? Da. Po čemu ti je onako nekako poseban? Šta ga izdvaja? Pa, izdvaja ga ponašanje. Jel peca dobar otac? Jeste. Jeste. Šta ti najviše voliš da radi sa njim? Pričaj samo glasnije, ljubavi. Da se vozim na motoru. To. To je dobro. To je dobro. A, da li si mu spremila poklon? Ne, ali kad dođem ću mu nacrtati nešto. Ej, to ćemo ispratiti. Ajde, ostavićemo Megi da pravi frizuru. Megi, da. Šta ti radi sada? Gdje je moj najlepši deo? A šta ti je ovo? A koji ti je najlepši deo? To nije. Aha, to su zvezdice. To... Megi nam sada bira kakve će šljokice da stavi na glavu. Može. Opa, možda će neku zvezdicu. Dobro si, ja sam. Ajmo još jedno. Kako je ovo cool. I pogledajte Vinju, kako raste, ona je sve lepša i lepša, frizura joj je božanstvena, prosto oduševljena sam. To što Elma može da napravi, ne može niko. Malo pre sam već pokazala tvoju novu frizuru, reci mi, da li si ti zadovoljna? Da. Jako je lepa, jel ti planiraš da postaneš neka zvezda? Pa u čemu baš? U čemu bi ti volala? U trkama sa konjima. Eto, znači ti bi volala da voliš jokejka. Gde si sada pošla, Megi? Pa idemo promenadu da kupimo poklon za pecu od mog dede. I da li imaš ideju šta bi volala da kupiš? Pa ja mislim da bi moj deda sigurno kupio neki parfum lepi peci. Ajde, sad ćemo otići nas dve i izabrati neki fantastičan poklon i onda vam se javljam. I shopping je završen, nas dve smo stigle kući. Došlo je vreme da vam pokažem kakve smo to poklone pripremile. Mogu vam reći da su pokloni fantastični. Megi će pokazati za početak dečje poklone i poklon od njenog dede. Ajde, Megi. I sada ćemo prvo da počnemo od poklona koje smo pravili. Ovo je poklon koji sam ja napravila da Jovan može da da tati, zato što Jovan ne zna kao ja lepo pravi. Ovo je Rolex, ovdje sam kao iznapisala bilion eura. I onda Koliko je vredan taj Rolex, jel? I onda kada se otvori, ovako taj Rolex. Boga mi i zaista i jeste od neprocjenjive vrednosti kad vaše dete nešto napravi za vas. Stvarno je fantastično i naša Megica se zaista potrudila. Ajmo dalje. Da se nađem gdje. Ma vadi Megi iz kese jedno po jedno. Imamo. E, jasno se za ovo jako smijela. Joki je rekao jutro za koje će tati da kupi čokoladu. Ja sam Megi rekla, idi kupi dve čokolade. A Megi, reci ti ljudima, zašto si ti kupila ovaj Euro Cream Block? Zato što ga peca voli i zato što se nalazi u jednom tri pakovanja. Megi je i onako dobra za džep i stvarno paživa. Ona zna da peca stvarno najviše voli Euro Cream Block da jede. On to prosto obožava. Idemo dalje. E, šta je ovo? Ovo je malo ozbiljniji poklon da piše srećan 51. rođendan. Kako misliš malo ozbiljniji? Kao, nije baš puno dečiji. A nije baš puno dečiji? Naprimjer, sad je ovo kao nešto malo... To je od Jovana, jel? Da. On je dečiji, a ovaj pored, ovaj veoma ozbiljan poklon, to je od tebe. Aha. Jovana, vidite, ima i šarenje. Moj poklon ima dvije, tri boje, ko dosta. To nije zato što si ti bila lenja, već zato što si bila ozbiljna, jel tako? Da. I idemo dalje. Da sam bila lenja, ne bi napravila ovakav sat. Upravo si. E sad idemo dalje. Šta smo nazve izabrali to dede? Nazve smo izabrala dede ovu preslatku Boss torbicu. Svi vi znate da peca voli da nosi sve te torbice na stranu. I mi smo ušli u Fashion & Friend i izabrala ovu. Megi, možeš li pokazati ti kako to stoji? Pa peca bi je sigurno nosio nešto ovako. I šta misliš, kome bolje stoji, tebi ili peci? Pa iskreno bi peci lepše stajala, zato što je on muško. Dobro. I najslađe za kraj,
Ona torta koju smo juče pravili je bila kućna torta. A ova je torta koja se nosi u društvo i koja je totalno cool i originalna. Ono što želim da vam kažem jeste da mi je Magdalena ukrala ideju, da ja imam najbolje ideje i pravljujući onaj sat za Jovana, to je bilo samo jedna kopija mog idealnog dela sa stranice Bojana Fondan sa Instagrama. Opa, ja sam joj krenula na opačke. A sad ćete vi da vidite ovaj fantastičan Rolex Submariner, baš onakav kakav peca ima. Dođi Megin, neka vidi ljudi ovaj raskoš. I tada! Ja sam mu za rođendan poklonila dve torte, jednu koju sam pravila ja sama, jednu kupovnu. Ako on ne bude zadovoljan, ja ne znam ko će. Ima lepu ženu, ima lepu decu, ja mu ovim putem čestitam rođendan, želim mu puno ljubavi, para, uspeha i da mene voli i sluša najviše na svijetu. Srećan ti peco rođendan, a vi nas gledajte i pratite u buduće.